kada je isključivo rad mesne zajednice u pitanju, koliko se mladi interesuju i da li je to i ovde problem? U Gnjilanu to nije problem. Fudbaleri i mlađi članovi Saveta mesne zajednice su upravo oni, tako da ja zaista nemam problema, podršku sam njihovu dobila od početka mog mandata, tako da sve zajednički rešavamo. Čak smo ovde, evo sada i u njihovim ovde prostorijama, da kažem njihovim po znakom navoda, koje smo skoro sredili i oni čekaju da znači kažu gde se pohvale nečim, tako da zaista imamo odličnu saradnju, mlađi žele da se uključe. Pitaću i njih, ali eto, vaša poruka predstavnicima mesnih zajednica u drugim selima blizu grada, kako da privole mlade i kako da ih zainteresuju, da im pomognu, da se uključuju u aktivnosti, a onda i da se konkretnije bave radom mesnih zajednica? Pa ja mislim da su nama te manifestacije upravo pomogle da se mi bolje upoznamo, da se mi više zbližimo i da bolje funkcionišemo. Mislim da su ta druženja, znači, neophodna.